Gospodine predsedavajući, gospodine ministre, dobro je da biramo ove ljude danas. Čuli smo više stvari koji se odnose na samo funkcionisanje saveta i kao jednog tela koje jeste vrhovno stručno savetodavno. Videli smo njihova imena koja zaista nisu loša ni u kom smislu. U ostalom, ja sam laik, kao što znate, ja ne mogu da komentarišem to. Međutim, ono što moram da kažem pre prelaska na kratak osvrt našeg sadašnjeg stanja u zdravstvu je da ovi ljudi zaista svojim biografijama po meni pokazuju da dolaze na pravo mesto. Znači, tu se slažem sa vama. Voleo bih da smo imali neki uvid, čuo sam, pažljivo sam slušao vaše izlaganje, oko toga šta konkretno, recimo, da li postoje neki planovi, neke ideje koje će te ljudi moći unapred da predstave kao intenciju njihovog rada u okviru saveta. Dakle, laički rečeno, dakle, onako kako bi rekao bilo ko ko nije zdravstveni radnik, uključujući i mene, šta ovi ljudi misle da konkretno rade, koje su njihove ideje u pravcu razvoja našeg zdravstvenog sistema, rešavanja prioritetnih pitanja, rešavanja neuralgičnih tačaka našeg zdravstvenog sistema, disfunkcionalnosti fonda i svega ostalog o čemu smo slušali i od uvaženih kolega koje nesumnjivo više znaju nego ja. Dakle, to je prvo pitanje. Dakle, ja bih voleo da mi čujemo šta ovo ime, bilo koga od ovih lekara, profesora, šta ovo ime nama govori o tome u kom pravcu će se kretati ta reforma. Jer ste vi, ministar, kao šef organa državne uprave i par excellence politička ličnost u okviru vlade Srbije koja se bavi zdravstvom, dakle, vi ste odgovorni za funkcionisanje zdravstvenog sistema, ovi ljudi će biti savetodavni. Oni će da koštaju ovu državu, samo momenat da vidim, ovde sam napisao, nekih 17 miliona dinara, od čega je milion i nešto odlazi na rad saveta. Ako možete samo to da precizirate, ja ne razumem tu disproporciju, čemu se odnosi, nije mi jasno prva cifra, druga cifra, evo, čisto da ne bi bilo nerazumevanja. I drugo, i treće pitanje, dakle, ono glavno, generičko pitanje koje se odnosi na rad ovog saveta. Ovde smo danas slušali i od uvaženih kolega koji su lekari, vrlo dobar prikaz toga šta ne valja u našem zdravstvenom sistemu. I ja tu zaista ne bih imao šta da dodam, osim da pitam vas kao ministra, dakle, odgovorno lice, kako će ovaj savet omogućiti vama da se popravi endemsko loša situacija u našem zdravstvu, hronično loša situacija u našem zdravstvu, da se medicinski izrazi. U ovom trenutku imamo desetine domova zdravlja u Srbiji čiji su računi blokirani, kao što znam. Imamo desetine zdravstvenih ustanova, primarne i sekundarne zdravstvene zaštite u kojim nema osnovnog materijala, lekova i svega ostalog. Imamo situaciju u kojoj postoje vrlo sumnjivi tenderi pod kojima su veliki, recimo klinički centar i ostali, dobijali obroke i dobijaju obroke od određenih firmi, što će se tek jednog dana istražiti i videti ko je tu zašto dobio milionske ugovore. Da ne govorimo o farmaceutskim ugovorima. Mi imamo situaciju da nama, kao što ste i vi govorili, ministre, hiljade lekara odlazi u inostranstvo. Vi ste uradili pravu stvar, evo da kažem i pohvalu, time što ste krenuli u reformu ovog sistema kroz pitanje ne sistematizacije, nego specijalizacije, a samim tim i sistematizacije radnih mesta, što mislim da je pozitivna stvar. Takođe imamo najavu toga da će hiljade radnika takozvanog nemedicinskog osoblja ostati bez posla u Srbiji. To su pitanja na koje bih ja voleo da čujem odgovore nekoga iz ovog saveta, šta će oni da savetuju vama kako da rešite te probleme. A pošto naravno oni nisu tu i ne mogu da pričaju, možda vi možete da nam kažete konkretno kako ćemo rešiti problem užasno lošeg stanja u našem zdravstvu. Užasno loše. Gde, nažalost, iako se vi borite protiv toga, i dalje postoje liste čekanja, gde, nažalost, vi ne možete dobiti ni zračenje, ni snimanje, ni bilo šta bez mesečnog, višemesečnog čekanja. Gde, nažalost, imate primarnu zdravstvenu zaštitu na krajnje rudimentalnom nivou po Srbiji. A da ne pričam o ome što sam spomenuo, da su nam računi domova zdravlja ljudi blokirani. U međuvremenu nije smelo da se prima novo zaposlenih osim kroz plan specijalizacije i onoga što su deficitarna zanimanja u našem zdravstvu, recimo radiolozi, anestezijolozi i tako dalje, ali su primani ljudi otkad ste na vlasti. Za 3 godine puno novih ljudi je primljeno bez ikakvog plana, bez ikakvog smisla i postoji sumnja da ima politike tu. Plašim se.
Dakle, to su pitanja. Naši lekari, gospodine ministre, su i nemedicinsko osoblje i svi zaposleni u zdravstvu su mizerno plaćeni. Mizerno plaćeni. Vaša vlada smanjila im je platu. Kako mislite, evo to nam recite, da će specijalista da radi za 55-60 hiljada dinara, eventualno 70, ne znam, sa dežurstvom, koliko može čovek da nagura? Kako će da radi toliki broj? Kako mislite da se nastavi funkcionisanje i šta će Save da kaže za situaciju u kojem imate hirurga, recimo, u urgentnom centru koji ima desetine operacija, dobro, možda ne desetine, ali recimo 5, 6, 7, 10 dnevno, da ima istu platu kao čovek koji radi u nekom, ne znam, u nekoj bolnici u centralnoj Srbiji ili na severu Vojvodine, nije bitno, koji ima istu platu, a ne mogu se porediti priroda posla i težina posla. Znate vrlo dobro o čemu pričam. Smatram da to hitno treba da se reši. Da se napravi merila po kojima će neko dobijati višu platu zbog težine posla. Zbog toga što rade neverovatno teške stvari. Znate, oni su izloženi ne samo psihofizičkim naporima. Oni su izloženi infekcijama po našim bolnicama, kao što ste videli. Imali smo infekciju nedavno u kliničkom centru, urgentnom centru kliničkog centra Srbije, koja nekoliko dana, svi su morali da ćute o tome. I onda je procurilo u javnost i šta se desilo sa tim? Šta se desilo sa činjenicom da preko 5000 građana Srbije danas ima šugu? Mi smo nacija u kojoj 5000 ljudi ima šugu u 21. veku. Način ne Stanović, funkcioniše... ja vas molim, samo se malo vratite na dnevni red. Ima još pokušavamo da budemo tolerantan, ali jednostavno u ovako da... kvalitetnoj raspravi jedini sada uvek, pokušavate uvek da govorite van dnevnog reda. Uvek me prekinete kad hoću da poentiram, znate, to je neverovatno. Ali poenta je sledeća. Na... Pošto ljudi iz Saveta nisu ovde uvaženi ministri, ovi problemi koje sam ja vama iznao nisu stranački obojeni. To su problemi građana Srbije i zdravstva Republike Srbije, pošto srpsko zdravstvo ne postoji, kao što ne postoji ni bošnjačko, da podučim kolege. Dakle, molim vas, kao osoba koja se ovde nalazi, na neki način, u ime tih ljudi koji će vas savjetovati, koji će savjetovati na neki način ceo zdravstveni sistem Republike Srbije, da nam kažete, barem otprilike, šta će ljudi koji se nalaze na ovom spisku, koji nama kao poslanicima ili laicima ne znače ništa njihova imena, osim jasnog uvida da su u pitanju profesionalci, što je dobro, šta će ovi ljudi na koji način vas savjetovati da se reše ovi ogromni, endemski, dubinski, hronični problemi u zdravstvu Republike Srbije, o kojima ste i vi više puta govorili. Dakle, moj spor nije u tome što ja znam da ste vi svesni šta ne valja. Moj problem je u tome da li vi možete, da li imate podršku, da li imate materijalna sredstva iz budžeta, da li imate podršku premijera da ove stvari rešite. Da li imate podršku da zdravstvu povećate plate zato što po meni ono što je smanjeno nije smelo da se smanjuje zdravstvo Srbije, koje inače mizerno plaća. Kako će se poboljšati situacija? Gospodine Stefanoviću, ponovo vas molim da se vratite na temu, a to ovo je izbor. Ovo je itekako tema. Pa nije, gospodine Stefanoviću, ne bi poslanici negodovali da govorite o temi. U opasnosti sam da me kaznite, pa onda da povlačite kaznite. Ne želim da vas kaznim, ali mislim da bi trebalo da govorite hoću o temi. Hoću da kažem, ministre, molim vas, savet, šta će savet da vas savetuje? Za situaciju u kojima građanin Srbije dođe u bolnicu ili u dom zdravlja i kažu mu, nemam antibiotik, nemam gazu, nemam zavoj, nemam iglu, dođi sutra, dođi preko sutra, dođi za mesec dana, čekaj na red, javi se, na telefon se niko ne javlja itd. itd. Dokle će nam sestre raditi poslove na recepcijama u domovima zdravlja? Pošto ne vredi da vas molim, moram da vas na ovakav način prekinem.